Hajnalka, molim vas, pošto niste bili trenutno u sinagogi kada se to desilo, ipak saznali ste verovatno svojih saradnika. Kako je prošla sinagoga danas u ovom udaru? Da, hvala Bogu, sve je u najboljem redu, ništa se, hvala Bogu, nije desilo. Moji saradnici su proverili sve okolo, naravno i unutra na galeriji, oko radova, kod radova oko orgulja, zaista je sve ostalo kako je bilo. Napravljena je kontrola i oko sinagoge napolju, znači u parku, sve je u najboljem redu i zaista možemo da kažemo da rekonstrukcija sinagoge je dobro urađena i statika je dobra, ništa, hvala Bogu, se nije desilo. Hvala lepo na informaciji. Molim.